ja mogu. Ponedeljak je, bit će najbolja nedelja u godini. Gde ćeš u kapitalizmu da kažeš teško mi je? Vi ste rekli da ste u jednoj godini 20 ispita položili. Kako ste se izborili s tim? Ja sam dao 20 ispita jer sam imao razlog zašto jutro ustajem iz kreveta da bih dao 20 ispita. Ok, ja ne mogu da živim ako nemam pare. I moram da kupim hleb za porodicu. Ajde da postavimo to kao neki zakon. S druge strane, kako da imam to ako ne radim? Dosta su me provocirali na tom intervjuu. U jednom trenutku je bilo pitanje zbog čega tebe da izaberemo za radno mesto prodavca. Ja sam rekao iskreno ne znam. Jedino to što trenutno nemam dinara u kući, tek sam diplomirao, imam malu ćerku. To što vi tražite da neki prodavac zna da auto ima 4 točke, ima volan i ima hidraulično vešanje i trouglasno rameno, to mogu da naučim za mjesec dana. Ali stav prema životu i glad prema životu, to se baš ne uči tek tako. Ja sam se u Porsche budio u sred noći. Seo sam nad ivicom kreveta i razmišljao kako da ostvarim plan prodaje. Je šef svaki dan dolazio od stola do stola, nagne se, kaže, jeli, šta ima danas? Hoće biti do kraja mjeseca plan. A kome da kažem, teško mi je. Ko mi ne garanti da ću dobiti ono što sam očekivao. A moje je bilo da se kreće. Kao što Johnny Walker ima čuveni slogan Keep Walking. Šta će mi dati život i sudbina, to niko živ ne zna. Ali moje da se krećem i u kretanju da ostvarujem nadu. Da nije bilo patnje, ne bih nikad bio što sam danas. Čovjek se pokazuje samo u dve stvari. U patnji i u bolesti. Kad nas patnja udari, mi pokazujemo svoj pravi karakter, ono što zapravo jest. Dragi gledajući i slušaci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Šta posle faksa. Moje ime je Veljko Belojica, ja ću danas biti vaš domaćin. Htio bih prvo svima da se zahvalim na nevjerojatnoj podršci koju nam pružate iz dana u dan i vole bih da vas pozovem sve da nas zapratite na društvenim mrežama. Danas je sa nama naš gost Dragan Vovidić-Sendler, ekspert za prodaju i specijalista upoznavanja ljudske dinamike. Dragane, dobar dan i dobrodošao. Hvala puno na pozivu, kao i uvek volim da vidim studente i da rado razmenjam s njima neke dobre stvari, priče. Jedno pitanje za vas, šta posle faksa? Pa kad bi znao sve odgovore na ovom svetu, vjerojatno ne bi sedeo ovde, sedeo bi gore negde iznad oblaka kao Zevs i posmatrao bi sve vas ovde smrtnike, ali nemam baš sve odgovore. Ali daću jedan onako meni smislen odgovor šta posle faksa, to je treba se kretati. Čak i najgore kretanje je bolje od nekretanja. Mnogi studenti, ja kad sam studirao i diplomirao, čekali su idealnu šansu. Da ih neko pozove, da ih se neko seti, da su diplomirali sa desetkama, pa su bili studenti generacije, pa su čekali najbolje uslove. Ali često prođe život u čekanju. Dakle, ja verujem da čoveku nije dato da sve odjedanput vidi. Nije nam dat taj dar. I čoveku se otvaraju vidici tek kad iz tačke A dođe u tačku B. Pa kad dođe u tačku B, onda vidi tačku C. Pa kad dođe u C, vidi onda D. I što se više kreće i prolazi kroz te tačke kao skijaš koji prolazi one kontrolne kapije, tako se više vidi cilj. Dakle, odgovor je treba se kretati posle faksa, treba istraživati sebe, treba ući u život, treba uroniti u život, treba biti među ljudima. Jer čoveku je dato da živi među ljudima. Biti čovjek znači živjeti među ljudima. Treba da se krećemo među ljudima i da istražujemo svoje potencijale i svoje granice. I tu će nam se roditi iskra zašto nas je Bog stvorio. To se meni desilo, recimo. Ali možete da podelite tu našu priču. Kako su tekle vaša mladost, odrastanje, kako je to izgledalo sve? Od početka. Od početka. Od početka. Jesi sigurno da hoćeš sve da čuješ. Mislim, odrastanje i mladost, ajde da se ne ponavljam u nekim podcastima gde sam dobio slično pitanje. Kako kaže Freud, detinjstvo je otac odraslog čoveka. Dakle, detinjstvo zapravo pokazuje ko ćemo biti kasnije kad odrastemo. Odvek sam maštao u životu i mislim da je mašta najveći booster za čoveka, najveći akumulator za čoveka je mašta. Ljudi ne maštaju i onda im se životi tako i dešavaju. Ja sam puno maštao kao mali. I sve te stvari koje sam maštao na kraju su mi se ostvarile. Ali sam s druge strane bio jako plašljivo dete. Bio sam nekako povučen, plašljiv, bio sam u strahu. To su sad bile trake mojih roditelja gde mi je nekako jedan moj primarni roditelj koji je bio zadužen za moje vaspitanje zapravo davao trake i poruke o spoljašnjem svetu i ja sam kroz te trake i poruke zapravo dobio jedan filter kroz koji posmatram spoljašnji svet. Jer verujem duboko da, mislim, naučno potvrđeno je li i humanistički, antropološki, kako god, da čovek rođenjem ne stiče realnost oko sebe, nego mu se ubacuje realnost. To su naši roditelji.
i programi tih roditelja po kome su oni živjeli ranije nam daje jedan USB, jedan GPS za naš život u budućnosti. One ko se odupre tom GPS-u i promeni kurs tog GPS-a u svom kompasu, ima šansu da bude srećan i zadovoljan. Ja sam dosta nosio teret tih poruka mojih roditelja, koje su uglavnom bile neafirmativne, čuvaj novac, štedi novac, teško se zarađuje novac, vidiš kako mi nemamo, drugi imaju, povuci se, skloni se budali i tako dalje. I nekako uvek sam živeo sa osjećajem niže vrednosti o vlastitom ja. Kasnije kad sam počeo se bavim stvarima i poslovima kojima se danas bavim, u tretmanu ljudi da postanu bolja verzija sebe, shvatio sam i naučio da je prvi preduslov čoveka da živi život kakav on zapravo želi jeste da poveća osjećaj vrednosti u sopstvenom ja. Mm-hmm. I to je preduslov, zato što ja sam dugo, dugo godina još kao mlad i još kao adolescenta i u ranom detinjstvu imao sam osjećaj da je svet veći od mene. Kad je svet veći od mene, to je subjektivni osjećaj vrednosti, tako se i ponašam. Mm-hmm. I onda izbegavam situacije, ne ulazim u situacije, ne ulazim u možda prilike, plašim se, moj oko vidi problem, a pošto oko vidi problem, telo kaže nemoj tamo da ideš jer oko vidi problem. Pošto većina ljudi je vizualni tip ličnosti i ono što oko vidi kasnije stimuliše neke receptore u glavi, centar za emociju koji kasnije kontroliše moje ponašanje. To je onako složen ciklus, ali ko se odupre tome, ja mislim da je blagosloven čovek i to je ono što je rekao Mark Twain, čovek istinski srećan dva puta u životu, prvi put kad se rodi, toga nije svestan, a drugi put kad otkrije zašto se rodio. Kad sam otkrio zbog čega sam se rodio, ja sam se ponovo rodio. Što je dobra rečenica. Da, baš. A da. Kako mislite da čovjek može da se drugi put, odnosno da sazna zašto je rođen? Kako da, kako da nađe sebe u toj, u ovom svetu? U ovom svetu. Pa drugi nemamo trenutno. Čovjeku je dato da se kreće. I u kretanju čovjek jedino ispoljava svoje mogućnosti, saznajne mogućnosti i pokušava da razume zašto ga je Bog stvorio. Dakle, šta je to magično dobro u kretanju? Ako si možda čuo za film Čarobnjak iz Oza, jesi. I znaš koja je lekcija Čarobnjaka iz Oza? Koja li bi podelili? David Sender, koji inače osnivač metodologije Sender, jedno od svojih prvih predavanja je nazvao Just Follow Yellow Brick Road. Daću samo kratko observaciju tog filma, pošto je to film za odrasle. Iako je kao film za decu, ali film je za odrasle. Ja sam ga baš gledao kad sam bio... Pa možda ga čak mali, i bolje shvatamo kad smo malo odrasli. Mm-hmm. Dakle, Dorothy se izgubila i tražila je put do svoje kuće i došla je jedan gradić i pitala je kako da se vrati u, ja mislim da je bio Kansas City, i rekli su joj, vidiš ovaj put popločan žutim ciglama. Prati taj put, ne skreći sa njega i on će te odvesti do Smaranog grada. A u tom Smaranom gradu postoji jedan veliki čarobnjak. On je moćan, on je čarobnjak iz Oza. On sve može. Kaže mu šta ti je problem i on će te vratiti kući. I on je krenula sa svojom kucom, putom popločanim žutim ciglama. I na tom putu koga sreće? Sreće lava u šumi. Ali lav je bio sve samo ne lav, bio jedna mala plašljiva cica maca. I pita sad lav Dorothy, jeli, gde si krenula ti? Ona kaže, idem kod čarobnjaka iz Oza, pomoći će mi da se vratim kući, on sve može. A kaže lav, mogu bih ja s tobom da krenem? Pa kaže Dorothy, a šta ti fali? Pa ja nemam hrabrost. Meni fali hrabrosti. I kaže Dorothy, ajmo zajedno. Onda su sreli, čuli su zapovijanje nekog u nekom tamo polju i videli su na držaču strašilo. Kako ga napadaju vrane. I pitaju ga, ej, šta radiš tu? On kaže, ja sam nemoćan, ja sam glup, ne mogu da razmišljam, pojedeš me ove vrane, izvučeš mi sve seno iz onog dela. I kaže, gde ste krenuli? Pa idemo kod čarobnjaka iz Oza. Mogu ja s vama? Kaže, šta ćeš ti s nama? Da mi čarobnjak da pamet. I tako su krenuli svo troje i onda su vidjeli jednog čoveka limenom kako sedi zarđao na kamenu. I došli su kod njega i pitaju ga šta tu radiš? Kaže, ja sam zarđao, ja nemam emocije, ja ne mogu da osjećam ništa. I onda su ga malo našpicali uljem
i pitali su ih kao, gde idete, idemo kod čarobnjaka, kaže, mogu ja s vama, zašto da mi da emocije srce? I šta se dešava u epilogu čitave priče? Veštica straša napadne Doroti, jer je Doroti imala čarobne cipele. I oni su oteli Doroti. I ova trojica koje su ostali, nametnuli im se pitanje, šta da rade? Da krenu kod čarobnjaka ili da spasu Doroti? A onda lav kaže ovako, kako da spasim drugaricu kad ja nemam hrabrosti? A kaže ovaj limeni, pa ja ne osjećam ništa. A kaže strašilo, kako da idemo tamo kad nemamo strategiju, nemamo plan, ja sam glup. I kako su tako išli putem, počeli su polako da razmišljaju o svojoj drugarici. I kaže strašilo, možda bi pa krenuli, treba da krenemo po prijateljicu da je spasimo. Lav kaže što da ne. Ali meni kaže, ljudi, nemojmo da je ostavimo. I kako su oni išli da spasu Doroti, kako su počeli da se bore sa onim čuvarima koji su čuvali Doroti, odnosno vojnici od veštice, lav dobije hrabrost, Limeni počne da osjeća emociju za svoju prijateljicu, drugaricu, a strašilo počne da pravi strategiju. Zašto? Jer ih je okolnost na to naterala. Kad su izbavili devojčicu, prijateljicu i krenuli kao ozu. I kad su ušli kod čarobnjaka u onaj veliki njegov dvorac, čarobnjak je rekao, ko ste vi, kako ste imali hrabrosti, smelosti da dođete do mene, ja sam veliki čarobnjak. I onda su se počeli svi da se tresu od straha. I onda ova mala kuca od Doroti je otišla iza zavese, paravana, i povuče paravan i padne zavesa dole. I kad je pala zavesa dole, šta su imali da vide? Jednog običnog čikicu, prevaranta koji imao megafon i puštao neku vatru i dim. Zapravo čarobnjak nije bio postojao. To je bio samo jedna iluzija čarobnjak. Tako je držao ljude u pokori. I na kraju šta je pouka priče? I lav, i strašilo, i limeni su već imali u sebi ono što im treba za uspeh, je li tako? Ali su išli kod nekog po validaciju toga što oni zapravo već imaju u sebi. Dakle, put popločan žutim ciglama je samo sinonim za naš zlatni put u životu koji svaki čovek ima. I na tom putu ako se krećeš, imaćeš i hrabrost, i pamet, i emocije, osjećanja. Dakle, svako od nas to već ima. Ali šta nam fali? Situacija ili strašna veštica da nam nešto napravi, da u meni izazove to. Dakle, svaki čovek je motivisan na svetu. Svaki čovek ima motiv. Ali motivu nedostaje okidač. Okidač je taj koji čoveka motiviše da uradi ono što u dubini sebe osjeća, ali mu ili treba validacija, ili mu treba potvrda drugog čoveka, ili mu treba neka situacija da ga inspiriše, da ga natera, da ga pomeri iz tačke A u tačku B. Znači vi mislite da tako samo situacija može da vas promeni, ne neko da vam, kako da kažem, utuli nešto u glavu. Mislim, ne da vam utuli, nego da vas motiviše na određeni način. Motivacija je, da. To je najveća glupost koja postoji. Motivacija treba da te ja motivišem. Ja ne mogu da te motivišem. Ja mogu samo da ti dam trigger jedan okidač koji će da ti zapali vatru u tebi i da ti kreneš da radiš neke stvari. Mm-hmm. Pa mislim, moj put je bio sličan. Da. Koji ste vi, sad malo se vratimo, sad smo iskrenuli s tema, divna priča stvarno. Da. Na koji ste vi fakultet išli? Kako su tekle vaše studije? Ja sam diplomirao menadžment. Jednom divnom fakultetu koga više nema. To je fakultet za menadžment Braće Karić. Ali studiranje nije bilo bitno. Stvari, nešto drugo je bilo bitno. Kad čovjek želi da ostvari smisao, smisao ga sabotira. Ali kad čovjek se trudi da uradi nešto što mu je bitno, smisao je kao paralelni put koji se javlja pored toga. Dakle, ja sam na faks otišao po jedno, a izašao sam s nečim potpuno drugim, koji ima i tekako poređenje veze sa putom popločan žutim ciglama. Dakle, ja sam otišao da studiram zato što sam smatrao da treba porodici da obezbedim bolji život, a mislio sam da sa školom to mogu da uradim. Međutim, na faksu sam dobio apsolutno identičnu priču kao ovo četvoro u Čarobnjaku iz Oza. Rodila mi se ćerka, u 7. mesecu se porodila i imao sam jako veliki izazov da li da odustanem od studiranja, da li da nastavim, nisam imao pare da studiram. I u toj situaciji to je bio trigger za mene, to je bio okidač za mene.
postavilo se pitanje da li ići napred bez obzira na sve ili stati. Prešao sam bio veliki put da bi stao. Niko mi ne garanti da ću dobiti ono što sam očekivao, ali sam moje bilo da se krećem, kao što Johnny Walker ima čuveni slogan Keep Walking. Znači, moje bilo da keep walking. Šta će mi dati život i sudbina, to niko živ ne zna. Ali moje da se krećem i u kretanju da ostvarujem nadu. Zapravo, kad nisam imao novca da plaćam fakultet, dekan mi je ponudio da radim upisnu kampanju za širom Srbije za buduće studente. I u toj upisnoj kampanji sam otkrio novog sebe. To je bio paralelni put koji sam dobio kao nagradu moje žrtve i mog kretanja uprkos situaciji, odnosno veštici koja je otela moje drugare. To je bila situacija koju sam morao prevaziđem. I tu sam zapravo otkrio magičan, blagosloveni trenutak u mom životu da sam ja zapravo stvoren za posao kojim se bavim danas. Ne bi se nikad bavio poslom kojim se bavim danas da nisam bio u patnji. Tako je lav dobio hrabrost, strašilo dobilo mozak, ali i meni dobio osjećaj. Jer u patnji čovjek odslikava svoj pravi karakter. Čovjek se pokazuje samo u dve stvari. U patnji i u bolesti. Kad nas patnja udari, mi pokazujemo svoj pravi karakter, ono što zapravo jesmo. Jer se u patnji ne može sakriti. I u patnji imaš dva puta da se uzneseš nad patnjom i da se ono podneseš. Još više potoneš. Tako je. To je pitanje našeg stava i našeg odgovora patnji. Ali čim te patnja iskušava, patnja očekuje odgovor. Jer ne bi te nikad patnja stavila u iskušenje da nema odgovor u tebe. Ona unapred zna da možeš da daš odgovor. Naša lenjost i neodgovornost za sopstveni život, ta koja nas tera da se podnesemo pod patnju. To su pokazali mnogi ljudi kroz istoriju ljudske civilizacije i oni koji su bili mučeni na lomači u inkviziciji zbog ideja i tako dalje. I tad sam shvatio da sam zapravo rođen za posao kojim se bavim. Da nije bilo patnje, ne bih nikad bio što sam danas. Ta patnja mi sada daje jedan neverovatan potencijal i snagu i kredibilitet da se bavim ljudima. Dakle, kad mi neko danas kaže nemoguće, to nije moguće, znači, kad sam prvi put bio kod neuropsihijatra na terapiji i kad mi je postavio pitanje, ćutao sam iz straha, jer ogoliti se pred drugim je čin hrabrosti. Dakle, skinuti sa sebe sve i ogoliti se čin hrabrosti. To je ranjivost koja nas uvodi u hrabrost. Što je za mene blagoslovena osobina čoveka. Možeš biti nagrađen, a možeš biti i povređen. Kao za sve u životu. Time što se skineš. Apsolutno. Znači, ranjivost, vulnerabilne, skinuti oklop sa sebe, latinski izraz, i pokazati svoju ljudskost, antropološku, humanističku crtu. To sam ja. Ja sam odgovorio, odnosno čutao sam, a onda mi je rekao rečenicu, nisi jedini na toj stolici koji sedi. Sve što budeš rekao, neće me boriti sa stolice. Tako da slobodno pusti se, kreni da pričaš. I tako sam se ja opustio i krenuo sam da pričam pred njim. Dakle, kretanje apsolutno po mogućstvu pravilno, pravilnije kretanje, ali ne možemo sve znati od jedan put. Dakle, posle faksa treba se kretati, težiti ka pravilnom kretanju, istraživati i mislim da onaj ko traži, taj će da nađe. Kako bolest utiče na taj, što vi ste rekli da je patnji bolest pokretač? Kako, mislim, eto... Kako bolest utiče na to? Ali slično kao i patnji ili mnogo jače? Bolest je, ima jedna knjiga koja je napisana, Smrt kao posljednja šansa za učenje i za razvoj. Smrt. Kako učenje, kakav razvoj? O samom sebi. Dakle, dati odgovor situaciji koja je neizbežna. Dakle, tragično je neizbežno. Kad kažemo neko je tragično nastradao, znači da je tako trebalo da se desi. Pa kažemo tragično, onda je neizbežno. Povezujemo sudbinski. Ja nisam do sad imao prilike
da na sopstvenoj koži da osetim neke bolesti, ono velike bolesti, epske bolesti, ali samim tim što mi se desio trenutak kada mi se ćerka rodila u 7. mesecu i to je za mene bio jedan jako stresan trenutak u životu i tako imamo neke posljedice vezano za to. Za mene je ostavilo traga koji me je automatski u jedinici vremena preokrenuo i promenio mi životne vrednosti. Jer kad patnja udari čoveka, ona automatski postavlja nekoliko pitanja. Zašto meni? Prvo udara na sisteme vrednosti koji su do sada me držali na snopu. Kad te udari patnja, kao kad staviš špagete u lonac, špageti se odmah raspu onako. I to je odmah pitanje da li ima Boga, da li treba verovati u Boga i odmah počinjem da sumnjam da li ljubav postoji, a da li je zlo dominantno. Mm-hmm. To je kad te udari patnja ili bolest. Odmah te redefiniše sisteme vrednosti. Na svu sreću, ljudi koji su odlučni, determinisani onome što žele u životu, i veruju to. Taj udar na sisteme vrednosti je u redu i ljudski je, ali treba da traje kratko. I trebamo posle toga ponovo da se reorganizujemo i da se vratimo na sisteme vrednosti i da verujem da ljubav ipak postoji i da će dobrota promeniti ovaj svet, spasiti svet i da Boga ipak postoji. Sad, ko ne veruje u Boga, nek zaboravi ovo što sam rekao. Ali bolest, da. I imao sam priliku da gostujem kod doktora Križa Katinića, jednog vrsnog zagrebačkog, hrvatskog, ja bih rekao eksjugoslovenskog neuropsihijatra, čovjeka koji se bavi ljudskim dušama na logoterapiji. I tu smo imali situacije da pričamo o palijativnom zbrinjavanju pacijenata. Znači, pacijenti kojima su odbrojani dani na zemlji, jer imaju terminalnu fazu bolesti, i koliko je bitno da se ti bolesnici odpozdrave sa životom, da se odpozdrave sa bližnjima, da se pomire, pozdrave i da odu sa ovog života, ja bih rekao smisleno. Dakle, pomoći nekom da shvati da njegov život imao smisla uprkos stvarima, patnji, čemu god, mislim da je posljednji blagoslov koji dobijamo na ovozemaljskom životu i treba odavde doći, otići smiren, odnosno pomiren. Pogledaj paradoks jedan. Paradoks je, mi živimo u zapadnoj civilizaciji. Zapadna civilizacija forsira materializam i individualizam. I kad pogledaš sve te medije i sve te stvari koje se meni lično gade i smučile su mi se, iako sam deo tog velikog cirkusa, a taj cirkus nas tera na uspeh, na success, how to be successful, kako biti uspešan, kako napraviti pare, kako napraviti ono. Što je okej? Okay? Što je u redu? Znači, ovo zemaljski život je materijalni svet. Duhovni svet je stvar izbora, to je stvar opcije. Nije primarno duhovni svet. I sad, okej, okay, ja ne mogu da živim ako nemam pare. Jer moram da kupim hleb za porodicu. Ajde da postavimo to kao neki zakon. E sad, s druge strane, kako da imam to ako ne radim, ako nisam uspešan? Ali nije stvar samo biti uspešan. Taj uspeh na dana završava. Jer materijalni uspeh završava. On staje sa našim otkucajem srca. On staje. I nekom ostaje kao nasledstvo. Ali postoji drugo pitanje. Ako nas neko i nonstop nas uče kako da budemo uspešni, kako da pravimo novac, kako da imamo karijere, kako da pomažemo drugima, ako se svjednog dana završava, onda mora da ima trening kako umreti uspešno. Razmisli o ovome. Jer ako se treniram da budem uspešan, onda moram da se treniram da znam kako da odem uspešno. Jer otići neuspešno, ja još uvijek ne znam kako je to, ali na osnovu priča, iskustava drugih ljudi, moramo otići pomireni. Moramo otići sa blagoslovom da je naš život imao smisla. I da sve što smo radili u životu da je bilo smisleno, jer čovjek primarnu motivacionu snagu crpi iz smisla. Mm-hmm. Ono što čovjek smatra smislenim za njega predstavlja primarnu motivacionu energiju. Zato je smisao bitan. A da vas pitam vezano za strah i za taj motivator. Baš ste rekli, neko je ako se razboli, prosto i na
kraj svog života skapira da nije ostvario taj svoj potencijal. Da li strah može da bude neki vid motivacije? Prosto da izbegnemo to. Da u krevetu, za ne znam ja, kraj života kažemo da moj život je bio smislen i ostvaren i slično. Pa nažalost, mi ne možemo protiv antropologije, ne možemo protiv biologije mozga. Mislim, mozak nam je prijatelj ili neprijatelj, zavisi ako ga interpretiramo dobro, ako ga priznamo da postoji, mozak može biti veliki prijatelj. Ako negiram neke senzacije, kako smo setovani antropološki, onda nam sve to radi protiv nas. Dakle, nažalost, homo sapiens je mnogo više motivisan strahom nego nekim postignućem. Mm-hmm. Izbjegavanje straha, izbjegavanje boli je mnogo veći motivator nego za postizanje nekih rezultata u životu. Nadgraditi sebe, biti bolja verzija sebe. Nažalost je tako. Dakle, strah kao motivator, neću reći da principijelno da ga podržavam kao strategiju. Ali mislite da je prisutan generalno? Ali je prisutan, tako je. Strah da ću izgubiti, strah da neću imati... Evo, daću ti jednu anegdotu koja se meni desila kad sam kupovao, kad smo kupovali prvi naš porodični stan. Mm-hmm. Živjeli smo kod roditelja i stan smo kupovali za onu kešu. I skupljao sam ja te rate i plaćao sam i na kraju možda mjesec dana pred isplatu posljednje rate ja sam malo opustim. I falilo mi neki 40.000 eura, 30.000 eura mi je falilo. I ja kažem, dobro, polako, ima vremena, ajde, pred kraj sam. I sećam se, dobijam koverat od investitora u kome piše ime i prezime moje naslovljen koverat i piše, poštovani, ako ne isplatite posljednju ratu do kraja oktobra, stan ćemo staviti na licitaciju, pošto postoji lista čekanja za taj stan, vama ćemo vratiti depozit i to je to. Tu se ne mogu zaboraviti nikad, jer sam bio u kolima. I kad sam otvorio to pismo i kad sam pročitao, prošla mi je samo slika moje ćerke koja sutra neće imati stan. To je bio strah. Ja sam za mjesec, manje od mjesec dana skupio taj novac. Izvršio sam tu investiciju. Znači uspeli ste da se... Da. Da, da. Nažalost i na sreću strah funkcioniše. Nažalost funkcioniše u mnogim firmama i kompanijama danas gde nećeš verovati koliko danas menadžera, direktora, vlasnika funkcioniše na osnovu straha. I rukovodi ljude na osnovu straha. Ali ja nisam... Ne podržavam tu teoriju. Da, doći ćemo sad do te... Da, ali strah kao generalno, kao jedna mitska pojava kod čoveka, da, mislim. Prisutno, mislite okay. da je. Samo ako se kanališe dobro, ako se strah kreira kao moćna poluga, onda je super. Ali ako te strah tera u lenjost... Kao da bežite od nečega, da ne radite i ostalo. Tako je, da. A lenjost te tera u neodgovornost. A neodgovornost ti ponovo pojačava receptore straha, onda je to treći unutar zakon akcije i reakcije. E, za to nisam. Da, jasno. Da. Da se vratimo na vaš fakultet. Ajde. Vi ste gostovali već kod nas na ekonomskom fakultetu na jednom predavanju i vi ste rekli da ste u jednoj godini 20 ispita položili. To je za nas baš je bilo kao motivacija, dali ste nam motivaciju da i mi sad eto spremimo te ispite, pa kako ste se izborili s tim? Da ti damo etimološki pojasnim neke stvari. Rekao si, dao sam motivaciju. Motivacija na latinskom znači zašto jutro ustajem iz kreveta. To znači motivacija. Mm-hmm. Movera. Zašto ujutru ustajem iz kreveta? Dakle, ja sam dao 20 ispita jer sam imao razlog zašto ujutru ustajem iz kreveta da bih dao 20 ispita. Vi, jedna normalno prosečna deca, ljudi, koji nemate potrebu da zbog toga dajete 20 ispita, nemate tu vrstu motivacije. To je subjektivna kategorija. Ja sam morao da ustajem zbog toga i da dam 20 ispita, jer nisam imao vremena da studiram. Morao sam u porodici što pre da obezbedim hleb na stolu. To je bila moja odgovornost kao vođe čopora. Ali to je bio kućni pritvor. Dakle, morao sam da platim cenu. Znači, treći unutar zakon je neoboriv zakon. U svim sferama života apsolutno radi ili za čoveka ili protiv čoveka. Kod mene radio za. Morao sam da gurnem klatno i klatno mi se vratilo. Znači, akcija je bila 20 ispita, reakcija je bila prvi posao kompanija Raiffeisen banka, Porsche, Volvo i na kraju sam otišao u Sandler. Znači, da nije bilo toga, ne bi bilo ni ovoga. Mm-hmm. Život je predivan. A probaj da razumeš da kako god se krećemo u životu, idemo kroz ulice, idemo na more, idemo gde god se krećemo,
probaj da zamisliš da ispred nas uvijek ima nevidljivo klatno. I mi svakom reakcijom, svakom rečju, svakom porukom, svakim verbalnim, neverbalnim gestom mi guramo to klatno. Jer u kosmosu ne postoji ništa što nije zapisano ili zabeleženo. Sve je akcija i reakcija. Čak i misli su guranje klatno. I misli. A misli su, ima jedna indijska izreka iz Upanišade, njihovog čuvenog epa, kaže ako je reč moćna, misao je svemoćna. Misao je najjače klatno. Znači mislite da ovako u svakodnevnici treba paziti o tim sitnicama? O mislima. O mislima i o ponašanju i generalno. Da ne bismo gurnuli to klatno. Pa, ponašanje je sitnica, a misli su grandiozna dela. Ponašanje su izdanci iz zemlje, mala travčica, a misli su veliki kanjoni. Malo smo samo permutovali mi, zato što smatramo da je misao nebitna. Ali nemoj da zaboravimo da je misao zapravo mikroprocesor, to je komandna jedinica koja kontroliše moje ponašanje. Jer čovjek se kreće u životu tako što želi da dokaže svoje uverenja. Čovjek ništa u životu ne radi ako ne dokazuje svoje uverenja. Dakle, mi prelazimo semafor, ulicu, jer dokazujemo svoje uverenja. Ti kad staneš na semafor i vidiš crveno za pešaka i sada šta ti kombinuješ? Kombinuješ koliko je udaljen pešački prelaz i da li ima kola sa strane. Ako je bezbedno, ja ću da pređem čak i na crveno. Ja dokazujem svoje uverenja da je bezbedno. A uverenja dokazujem tako što moje telo prati ono što oko vidi. Ovo je složen proces, u principu vrlo jednostavan. Misao je svemoćna. Jer ti ja sedimo danas ovde zbog naših misli. To jeste, da. Dobro, to ste rekli za ispite i za studije. Vi kad ste završili vaš fakultet, znači dali ste i pre nego što ste, da, tako, ranije ste, da, diplomirali, nakon toga šta ste, koji je bio vaš prvi posao? Vi ste radili nešto i pre fakulteta? Pa ja sam radio, ja sam bio najstariji student na generaciji, imao sam 31 godinu kad sam upisao fakultet, malo sam zakasnio, mislim, nisam zakasnio, došao sam u pravo vreme, život uvijek postavi na pravo vreme. Ja ne verujem ono, ne znam, za fakultet, zaposli se, stan i ženitba, znači ne verujem u taj kliše. Zato što matematičari kažu da bumbar ne bi mogao da leti po matematičkim proračunima zato što mu je zapremina tela u odnosu na krila, za površinu krila nesrazmerno, ali bumbar ipak leti. Dakle, život nije baš matematika, a možda jeste bumbar. Zakonitosti bumbara. Da. Ja sam diplomirao i sve to super je bilo, ali me je život nekako naterao da se bavim ljudima. I ceo život sam se bavio ljudima i poslovi su mi bili isključivo u radu sa ljudima i nekako prosto me život, hteo ne hteo, sudbinski, kako god, stavio da se bavim sa ljudima i od toga sam kasnije napravio svoju karijeru kao vlasnik firme, nosilac neke licence kojem učim druge ljude. Ali ako me pitaš iskustvo u korporacijama ili ne znam šta ti je bilo... Pa li ste imali, posle fakulteta vi ste radili, rekli ste malo pre u Raiffeisen banci, pa da, to neki taj vaš... Da. Pa to su bila okej iskustva korporativna, morao sam da ih prođem. Morao sam da prođem ono što je... Znam, kad smo pripremali, kad sam čitao tvoje pitanja za ovo, video sam da li su današnja vremena podržavaju, ne znam, ljude ili motivaciju ili uspeh i tako dalje. Ja bih rekao da ni jedno vreme nikad to nije podržavalo. Otkad je sve te veka, ljudi su bili tretirani kako su bili tretirani. A da ne kažem neki pogrdan izraz. Znaš. To je dokazao i Keops i pre Keopsa i svi veliki vladari kako su tretirali ljude. Da ne vidim nikakvu razliku između starog rimskog carstva, Bizantije, Persije, Egipta, modernih carstava u odnosu na danas. Ljudi se tretiraju na isti način. Ljudima se vlada tako što se stimulišu njihove primarne bazične potrebe za preživljavanje. Tako živi današnji čovjek. Isto kao je. Apsolutno. Apsolutno. One koji se drzne da preko svojih bazičnih psihološko-fizioloških potreba želi više, bit će sankcionisan odmah. To je sistem. Uvek u društvu, mislite? Da? Apsolutno. Ali moguće si izboriti, pa naravno, izdići se iz cijele te... Ne, naravno, cenu ćeš da platiš.
Cenu moraš da platiš. Cenu moraš da platiš uvek. A koja je cena? Cena zavisi. Je, pa bit ćeš osuđivan, bit ćeš onemogućavan, bit ćeš sankcionisan, sabotirat će te. Onda će ti paliti tvoj sistem vrednosti na samog sebe, jer su to izazovi, kao lav što je imao pred čarobnjakom, a već ima hrabrost, a došao je kod čarobnjaka da mu da hrabrost, a već ima hrabrost. Mm-hmm. Viš koji su to paradoksi. Ali čovjek je kao sisar, primarno biće koje je rođen, on se, mi se rađamo prevremeno. I naša veza sa majkom je prejaka, to je najjača kosmička veza. I ta veza koja traje primarno u momentu kad dete izlazi, kad počinje da sisa, do vremena kada se formiraju završne poruke roditelja do kraja pete godine života, to ostaje za čitav život. I mi smo zavisni od tih traka. I mi to tražimo svakodnevno od ljudi, od direktora, od vlasnika, od profesora, da nas neko validira. I svi je nekad fenomen kad voziš kola. Pa ti recimo neko blicne, ono, pa ti kaže imaš policiju tamo iza. I ti mu blicneš, uzvratiš. E sad ti prođeš tu, taj policijski punkt, e sad dolazi vozilo tebi u susret i ti hoćeš da mu kažeš da ima policija tamo, znaš, hoćeš da napriš dobro delo. I ti mu blicneš, je li tako? Šta očekuješ za uzvrat od njega? Pa isto. Da ti blicne, tako? Da. A šta kad ti ne blicne, kad ti zignoriš? E, vidiš, taj trenutak u nama je reprogramiran trenutak do kraja života. Mm-hmm. Mi blicnemo nekom, ali ako ne dobijemo od njega blicanje, mi kažemo, pomislimo o njemu sve najgore. Dakle, čovjek je programiran za blicanje i čovjek je gladan blicanja. Čovjek koji nema psihološku potrebu toliko da mu drugi blicaju u životu, daleko će da ode. Pritom ne znači da mu ne treba blicanje. Treba mu, ali može da se suzdrži. Znaš koje je najjače blicanje na svetu koje ćeš dobiti? Od koga? Koga? Samog sebe. Ono što ti treba u životu nemaš, pozajmi od samog sebe. Pa zar nije to poruka čarobnjaka iz Oza? Nije otišao lav kod čarobnjaka da mu da hrabrost. On ima to već u sebi. On je otišao kod čarobnjaka da mu ovaj da blicanje. Nije mu trebalo to. Već imaš u sebi sve. Mi sumnjamo. Negde sam skoro pročitao, sumnja je uvreda božanskog u nama. Ajde, procesuira ovo što sam rekao. Sumnja je uvreda božanskog u nama. Mi nismo stvoreni da sumnjamo u sebe, ali mi dalje sumnjamo u sebe. Da je to nas drži na jednom mestu godinama, ponekad ceo život, mislim. Kad bih mogao da imam magičnu formulu za sumnju, ali nemam. Neko ti je već rekao da si 10, a ti sumnjaš da si 2. I ti veruješ da si 2. Generalno za to što ste rekli, pa ne, nego za poređenje sebe, to baš ovaj lepa priča. Malo pre ste rekli da sam sebi treba biti dovoljan. Sad, da li isto tako u životu treba se porediti samim sa sobom kroz vreme ili treba porediti svoj život sa drugim ljudima? Da budem bolji, ne znam, ili da budem bolji ili kao neko, ili da budem bolji od sebe. Pa, šta evo, mislite? Evo ti primjer, ne znam, dva čoveka trče na 100 metara. Mm-hmm. Nisam rekao da se trkaju. Rekao sam trče, jedan pored drugog. I ovaj prođe prvi kroz cilj. Nisam rekao pobedi, rekao sam prođe prvi. I ovaj kaže ovome, brži sam od tebe. On kaže, dobro, ali to ti tako misliš. Ja sam trčao za sebe. Kakve ja veze imam s tim, s tobom? Ti si me nazvao da si brži od mene i da si pobedio. To si tako ti gledao, ali ja sam trčao. To što si ti bio pored mene, mogo si da ne budeš tu. Hoću da kažem koliko nas svet tera na trkanje, na kompetitivnost, što iscrpljuje jako. I mi želimo vazda da se u drugom odmerimo. I što je negde zapadno, filozofski gledano, tako satkana zapadna civilizacija. Ja sam bolji od tebe. Ali to ja mislim da sam bolji od tebe. Ali ja sam bolji od sebe od juče. Nisi ti bolji od mene, ja sam bolji od sebe juče. Pitanje je samo kako percipiramo sebe u odnosu na svet koji hoće da nas razbije. A to me zanimalo baš. To je ludilo. Ako se tu ne odupremo, postaćemo najveći konzumenti, robovi današnjeg monetarno
kapitalističkog sistema koji je užasan. Ubiće nas taj sistem jer je kancerogen. Kapitalizam. Da, a kancer na kraju jede samog sebe. Jer kao što sve nije ni crno ni belo. Ako gledamo kapitalizam, suština kapitalizma je kapitalizacija. Kapitalizacija. Suština kapitalizma je kreiranje kapitala. Kapital je neko bogatstvo. Materijalno, nematerijalno i tako dalje. E sad, danas toliko ima bogatstva u svetu da ne znam čemu svrha njega. Jedan Apple ima veći prihod nego GDP Srbije. Jel možeš da pojmiš ti to? To je ludilo. Pa mislite da će biti kraj tom, toj jurnjavi cele? Vizantijsko carstvo, Persijsko carstvo, Mongolsko carstvo, Rimsko carstvo, da li sam rekao, Američko carstvo. Pa, pogledaj, nabroj mi ova carstva. Nema ih više. Postoji samo jedna metamorfoza tih carstva gde su prešli neke druge oblike. Sve mora doći kraj. Krug mora da se zatvori. Ali jednu stvar moram da je razumem i da se distanciram od nje. To je ta neka samosvest. To je neka dinamička samosvest. Gde sam svestan šta mi se dešava i dajem odgovor na to. Dinamička nesamosvest je gde nisam svestan šta mi se dešava ili sam svestan šta mi se dešava, ali dajem odgovor na to jer se prepuštam tome. A to je svakodnevni uticaj, bombardovanje, napad kapitalizma na moj sistem vrednosti. Kako kapitalizam preživljava? Tako što napadam tvoj sistem vrednosti i ti počinješ da sumnjaš u sebe. Ono čemu ste i pričali. No. Tako je, jer ako nemam nešto što ti imaš, ja nisam vredan kao ti. A onda nisam konzument kapitalizma. Kako preživljava kapitalizam? Tako što ima sve više kancerogenih ćelija. Neko će smatrati da pričam prejake stvari. Ja sam deo kapitalizma. Ne mogu iz vode izaći suv. Ja sam u njemu, ja sam s njim uprljan. Ali gledam da što manje budem uprljan. Jako je teško u monetarnom kapitalističkom sistemu imati duhovnu dimenziju življenja. To je meni veliki konflikt. I svaki dan se borim s tim konfliktom. Ali mislite da ćete jednog dana izaći potpuno iz tog? Ne. Nikad? Ne, ne verujem. Ne vidim izlaz. Mm-hmm. Ne vidim izlaz. Jedino vidim kompromis da svojim postojanjem, našim postojanjem ne ugrožavamo druge ljude i da našim postojanjem ne remetimo ravnotežu previše i da našim postojanjem pomažemo drugima da postaju bolji pored nas. To je naša obaveza antropološka. Da našim postojanjem pomažemo drugima. Što kaže Frankl, mi osjećamo istinsku sreću i zadovoljstvo samo kad drugom damo nešto. Mi kad za sebe nešto kupimo, mi smo kratkoročno zadovoljni. Ti kupiš novi iPhone, gledaš ga dva dana i kažeš da imam onu masku i ne znam da je iPhone. Ne vidim onu... A što imamo takvu veću satisfakciju kad nekom poklonimo nešto, damo? Nego... Zato što... kaže Ralph Waldo Emerson, give to get, zakoni kompenzacije. Pa zar nije Bog davao? Zar nije blagodet u odloženom zadovoljstvu? Odloženo zadovoljstvo je mnogo jače zadovoljstvo nego trenutno zadovoljstvo. Zar nije sreća pomoći drugom da postane bolja verzija sebe? Mislim, pitanje ti je na mestu. I nije lako odgovor. Jer mi smo naučeni da uzimamo, a ne da dajemo. Uzimanje je sebičnost, uzimanje je gordost. Često si možda čuo, možda i nisi, ali ću ti ja reći. I da suprugom često pričam. Srećniji smo bili kad nismo imali ništa. To ćeš čuti verovatno od mnogih ljudi koji su nešto barem napravili u životu. Ja često svojim suprugom pričam i često se setimo kada zapravo nismo imali ništa, kad smo živjeli kod mojih roditelja, kada mi je ćerka bila jako malo, ja bio na prvom
prve godine faksa, nisam imao para da plaćam faks, to sam već pričao po podcastima, ali kad smo se za ruku šetali, padao je sneg. Sneg, pahulje su bile, evo ovako, 5 cm prečnih pahulja. Mi smo šetali, mi smo se radovali svakoj pahulji koja pada. Ali smo živjeli u nadi. Šta je nada? Nada je poziv iz sutra. Čovjek kad ima sve, nema nadu. Zapamti ovo. Što više imamo materijalno blagostanja, gubimo se u dosadi. Čovjek kad nema, kad se bori da izađe iz nabujale reke i da se uhvati za obalu i da preživi, on ima nadu. Čovjek kad izgubi to, kad ima sve, njemu postaje dosadno. E zato je fenomen davanja zapravo fenomen nadanja. A poziv iz budućnosti je najjača sila u čovjeku. Ako nema nešto da te pozove i sutra i da ti da smisao zašto danas preživljavaš dan, ti si u neviđenom problemu. Ulaziš polako u dosadu. Dosada vodi, odnosno iz izobilja ideš u dosadu. Dosada vodi u besmisao. Besmisao vodi u depresiju. A depresija vodi u mnogo toga. Dakle, blagosloven je čovjek koji nema puno. E, to je neprijatelj kapitalizma. On te tera da imaš puno. I on te pravi da budeš besmislen čovjek. Besmisao čovjek šta radi? Ide u shopping. To onda dopaminski šokovi ogromni, još. Kupiš jedan telefon, kupiš jedan TV, da. Jesi čuo često da je nedelja najgori dan u sedmici? U nedelji? Što? Jesi čuo za to? Nedelja, pa zato što nedelja otkriva besmisao naš. U nedelji nemaš aktivnosti. U nedelji si prepušten sebi u četiri zida. Ne znaš šta ćeš sa sobom. Nisi smiren, nego si nemiran. A tokom nedelje si na poslu. Pa te jaše šef, pa imaš neke obaveze, pa šalješ fakture, pa imaš neke strategije razne, pa neko marketing planiranje, ubi Bože, znaš, to bi sad neko slušao pa bi rekao, wow. U stvari si nekako veštački zauzet, jer onda ne dozvoljavaš mozgu najgoru traumu koju možda doživi, a to je da nema ispunjen dan. Dakle, najgora trauma za mozak je neispunjen dan. Jer kad pogledaš antropološki dete, kad se rodi, njemu je dan ispunjen. Detetu je dan ispunjen, dete se igra. Dete ima doručak, ručak, večera, preslačenje, šta već ide. Čovjek odrastao, kad odraste, ima i dalje dete u sebi. Ali detetu je drugi organizovao dan, roditelj. I mi kad odrastemo, odemo u svijet odraslih, mi nemamo sposobnost da organizujemo dan. Čekamo da nam drugi organizuje dan. To je neviđena borba za Homo sapiens. A ste vi uspjeli da se izborite s tim? Da vi, ne, sami sebi budete roditelji, ali da prosto vaše dete bude zadovoljeno samim sobom. Ja verujem da čovjek sve može da nauči u životu. To je disciplina jedna posebna, kako preživjeti dan. I kako u toku dana naći, da ću malo potrebiti taj menadžerski žargon, KPI-eve ili ključne indikatore kroz koje treba da prođem da bih na kraju dana došao do poziva iz budućnosti zbog koga želim da preživim. A kad to ne bih imao, veruj mi, ne bih imao razlog da preživim dan. A razlog da preživim dan nije, ne znam, neki super auto koji voziš ili lep ofis ili, ne znam, novi iPhone. To nije razlog da preživiš. Razlog je nešto skroz drugo. Poziv iz budućnosti je ili osoba koja te čeka ili zadatak koji treba da ispuniš. To je spasilo zatvorenike iz Auschwitza, recimo, da prežive Golgote i strahote Auschwitza. Nešto ih je zvalo i sutra. Ako želim da preživim danas, da dođem u sutra, što me čeka kao nagradu, ali mi nikom mi to ne obećava, ja moram prihvatiti odgovornost za sada. Čovjek je neodgovoran jer neće da živi u sadašnjem trenutku. Čovjek ili živi u sutrašnjoci, odnosno sutra, nada se nečemu, te najčešće briga, ili živi u prošlosti, a to je krivica, odnosno žal za nečim. Ali najmanje živimo u sada. Kako se vi danas nadate? Eto, prosto rekli ste da ste tad bili, uživali u pahuljama. Mislim, to je taj krug začarani kapitalizam. To sad smo pričali da. O tome. Kako vi tražite nadu, tražite... Šta vas gura? Nada je poziv sutra. Dočekat ću sutra.
Danas se nadam jeftinim, prejeftinim, malim stvarima. Dakle, nadam se da ću da se vidim večera sa suprugom i ćerkom da popijem kafu s njima. To je moja prva nada. To je moj prvi poziv u budućnost. Onda se nadam da idem sa ćerkom na Kopaonik sljedeće sedmice, nedelje. To je isto moja nada. Radujem se tome. To me drži da preživim do sljedeće nedelje. Onda se nadam, odnosno imam poziv iz budućnosti da putujemo zajedno u Ameriku. To su sve pozivi iz budućnosti. Kad bi ti pokazao moj kalendar godišnji, video bi dosta malih nada. I ona me vuku u sutra. Ona me prosto, kao, probaj da zamisliš da ima ruka iz budućnosti koja ti je pružena ovako. Ti treba da je uzmeš i ona te vuče. Ali ta ruka koja te vuče zapravo ti kaže, ej, obrati pažnju na sada, jer ja te vučem, da ti ne pocepam kolena, da izgrebeš kolena. Pazi na to, ja te vučem, ali tvoja odgovornost da u trenutku sada paziš da dođeš u sutra što manje oštećen. To ljudima fali danas, pogotovo u korporativnom svijetu. Ljudi su izgubljeni u korporativnom svijetu. Nemaju nikakvu nadu, nemaju pozive. Paš da se tu zadržimo za taj korporativni svijet. Naša prethodna gošća Dragana Vidaković koja je bila, ja sam vas pomenuo u toj epizodi da ste vi rekli jednom prilikom, baš kod nas na fakultetu, kad ste bili na razgovoru za posao i kad su pitali zašto baš vas da zaposlim, vi ste rekli ne znam. I tu je baš ta hrabrost. Kako, hoćete malo više o tome da nam kažete? Da, to je bio razgovor, mislim da je bio kompanija Porsche u pitanju. Bilo je 300 kandidata na razgovoru, ja sam ušao u taj najuži krug i sedela su dva izvršna direktora, bili su Nemci i jedan čovjek je bio, treći on je bio direktor prodaje, bio je naš čovjek. I sad, dosta su me provocirali na tom intervjuu. U jednom trenutku je bilo pitanje zbog čega tebe da izaberemo za radno mesto prodavca Volkswagena. Vjerojatno su očekivali da kažem da sam timski igrač, da ne idem kući, ne spavam, čak ne treba mi ni plata, samo me primiti u firmu da radim. Tako dalje. Ja sam rekao iskreno ne znam. Ne znam iz razloga što vi tražite mašinskog inženjera sa iskustvom prodaje automobila. Ja to nemam. Ja sam završio management i nemam nikakvo iskustvo. A ona rekao, zbog čega tebe onda da uzmemo? Pa ja sam rekao, ne znam, jedino to što trenutno nemam dinara u kući, tek sam diplomirao, imam malu ćerku, imam porodicu, fali mi novac. I to što vi tražite da neki prodavac zna da auto ima 4 točke, ima volan i ima hidraulično vešanje i trouglasta ramena, to mogu da naučim za mjesec dana. Kakav problem nije da naučim to. Ali stav prema životu i glad prema životu, to se baš ne uči tek tako. Pa vi odlučite. Na kraju sam dobio posao u Porsche-u i kasnije kad sam pitao jednog direktora koji su bili na intervju, pitao sam ga što su izabrali mene, oni su mi rekli zbog tvog stava. Dakle, duboko verujem iskustveno, proživljeno, a onda ono što učim druge ljude, da je iskrenost najteža, ali najblagorodnija. I ponašati se iskreno i zastupati istinu je jako teško. U komunikaciji s drugim ljudima, pošto mi je to negde onako malo specijalnost, retorika i komunikacija s ljudima, najteže biti iskren. Zato što je čovjek naučen da laže. Zašto lažemo? Iz mnogo razloga. Ali lažemo prvenstveno što je naučen model roditelja, jer ako sam iskren mogu dobiti batine. Znaš. I onda laži način preživljavanja. I obrazac roditelja. Međutim, prevazići strah laganja i biti iskren u razgovoru za mene je potpuni čin oslobađanja. Daću ti jedan primjer. Mene kad često pitaju, Dragane, zbog čega bi trebali da uzmemo vaš program za učenje, ja kažem, zaista ne znam, možda i ne morate. I tu su ljudi razoruženi skroz. Jer pitanje koje oni postave je automatski programirano tako da dobiju od mene predvidiv odgovor. A čim dajem predvidiv odgovor, pomažem njihovom mozgu da me još više kontroliše. Jer mozak je setovan tako da preživi. Kako mozak preživlja? Pa kroz predvidive obrasce ponašanja.
i mozak vrlo analizira precizno, kao terminator. Juče sam radio to, to, to i to, jer mi je pomoglo da danas ustanem iz kreveta neoštećen. Jeste, koje ću obrasce da koristim danas? Pa ono od juče. Iste te, da. Iste obrasce. I tako ljudi komuniciraju. Sad kad ti razbiješ šablon u razgovoru, prvo, pomogao si njegovom mozgu da ne igra igru sa tobom. Jer mozak koji postavlja predvidivo pitanje, očekuje predvidivo odgovor. Ako mu daš tako predvidiv odgovor, on automatski mozak povlači informacije iz prošlosti, analizira sa nekim budućim informacijama i na osnovu toga kreira sliku o tebi. A kad mu razbiješ šablon, njega teraš u sadašnjost. I kad mu kažeš zaista ne znaš što biste radili sa mnom, možda i ne morate. Da ne razmišljaš šta će biti. Nego, da. Tako, jer je zbunjen. Zbunjen mozak govori istinu. I onda on mora da postavi sljedeće pitanje. Pa kako da se odlučimo za vas? Ovo je već iskrenije njegovo pitanje. A ja kažem, pa dobro, ali imate neki način, predlog, kako biste volili da me upoznate malo? I oni mi sami kažu kako bi volili da me upoznaju. Dakle, moram da pomognem čoveku kako da razgovara sa mnom. Jer ljudi ne znaju da razgovaraju s drugim ljudima. Razgovaramo iz poruka roditelja, nasljeđenih genetskih osobina i obrazaca ponašanja. To najčešće u komunikaciji s drugim ljudima nas tera da igramo igru. A kad se igraju igre, tu nema razumne komunikacije. Da vas pitam, ja to baš za to, ali to samo istina to što ste pričali, ili tu postoje oni igrarija, mislim ne igrarija, nego dete, roditelja, to i u prodaje, ali postoji to da vi tražite kod kupca njegovo dete da bi on od vas dobio odgovor? Pa dete igra igre, da. Manipulativno dete igra igre sa nama, pošto je manipulativno dete pod supervizijom, odnosno pod nadzorom roditelja. Ja ne mogu da razgovaram sa detetom ili sa roditeljem, ja moram razgovaram sa njegovim odraslim. Dakle, daću ti jedan primjer. Recimo, evo, pričam sa vlasnikom neke kompanije i on kaže, Dragane, evo, malo smo vas pratili, kao nama se dopada to što vi radite, zanima nas vaš program prodaje. Ovo je poziv na igru. Jer je neiskren sa mnom. A ako ne znam da igram igru, onda bolje da ne igram igru. Tako? Dakle, moram da razotkrijem igru. I moram da mu pomognem, da ga naučim kako da razgovara sa mnom. Jer ako ga pustim da razgovara sa mnom kako inače razgovara sa svima, tako će tretirati i mene. A neko će u toj komunikaciji izaći povređen, a neko će dobiti nešto. Neću reći sve. Neko će dobiti nešto. Dakle, Jana, umjesto da mu kažem, da mu pričam o programu, ja mogu da mu postavim kontrapitanje, tipa, aha, znači zanima vas moj program, ali jedno pitanje samo, da bolje razumem, jel dugo postojite na tržištu? On kaže da. Kako biste cenili svoje poslovanje? Uspešno, manje uspešno? On kaže, pa uspešno. A ja mu kažem onda, ali zašto vam onda trebaju moje usluge? Da sad on automatski, ovaj će algoritam razgovor, on kaže, pa dobro, uvijek može bolje. Bacite loptu na njegovu stranu. Tako je. I on kaže, uvijek može bolje. I ovo je dalje igra koju hoće da igra sa mnom. Kad kaže, uvijek može bolje. Ja kažem, u ljudskoj prirodi uvijek može bolje. Međutim, šta ste vi osetili da biste vi možda mogli bolje? Sad ga polako uvodim u stanje odraslog, da bude razuman sa mnom, da ne igra igru. Evo ti jedan primjer, recimo, jednog dobrog razgovora. Ali mislite da uvek tako treba u razgovoru pronaći igru? U svakom razgovoru, u svakoj komunikaciji. Ali mislite da je igra uvek prisutna? Ne, igra je negativna, da se razumemo. Igre su negativne. Dr. Erik Berne napisao knjigu u kojoj se proslavio koju igru igraš. Games People Play. Dakle, mi čim otvorimo usta, igramo igre. Mi čim kažemo jednom drugom zdravo, kako si, mi igramo igre. To nam je u ljudskoj biti da igramo igre, ali ne treba da igramo igre. Treba da naučimo da mi ne igramo igre. Ako ne želimo da neko igra igre sa nama, mi moramo da budemo istiniti. Moramo da pričamo iskreno.
mora zastupamo istinu. Da prepoznamo igru i da pričamo istinu. Tako je. Jer onda samo kad ti pričaš istinu, možeš da nivelišeš onog drugog. Dakle, promjenu koju hoćeš da vidiš na njemu, moraš prvo vidjeti na sebi. Da. Treba menjati sebe, ne svet, ali tako to. Pa, to je već staro pravilo, mislim. Da, ja ga nisam izmislio, da. Ove, htio sam da spitam za vašu knjigu. Vi ste to napisali. Kako je, odakle vam ideja, kako je počelo pisanje? Odakle ideja? Rekao si nešto mnogo moćno, jako. Ideja. Idealizam, materializam, dva pravca u filozofiji. Jedni zastupaju materiju kao primarno začeće, drugi ideju, odnosno začeće kroz Božju neku misao, volju. Dakle, rekao si ideja. Pošto si rekao ideja, to znači da to nije moje. Znači, vaše stvara, kako bi definisano? Pa moje nije ideja. Ideje nisu naše. Jesi čuo nekad ono rečenicu, pala mi ideja na glavu? Da. Pa ako pada nešto na glavu, znači to... Znači, postojalo je već da bi nam palo, ili tako? Pa ne, neko je bacio ideju na glavu. Pa sad vidi ti ko je to. Znači, dobio sam ideju. Pa da, ideja mi je data. Ideje nisu moje, nisu naše ideje. Ideja nam je data, spuštena, da je materializujemo kroz ovo. Dakle, moje je bilo samo da uradim zadatak. Just do it, get the job done, što bi rekao Vito Corleone. Moje je bilo da napišem tu ideju, ali primana ideja mi je pala s neba. A s neba je sad tri tačke ko sad veruje u neke stvari i tako dalje. Pa pitali su me moji klijenti, hoćeš da napišeš neku knjigu, mislim. Mm-hmm. Aj napiši neku knjigu, dimamo i tako. Mislim, već sam, malo sam, nisam bio lenj, imao sam zaista nekih stvari koje sam trebao da uradim u životu, morao sam, ali evo, sad pišem drugu knjigu i treću knjigu, malo ću brzati to, imam dosta imam tema za knjigu. Ali evo, to je knjiga Hraniti ego ili porodicu. Ovde piše nešto mnogo značajno. Kad se otvori prva strana, kaže, ovo je knjiga o istini u prodaji. Ako idete ispravni i pošteni u nepošten svet, možete biti često povređeni. Zato što dozvoljavamo da ljudi igraju igre sa nama. Eto, to je knjiga. Dakle, vam naslov Hraniti ego ili porodicu? Pa zato što je to preistinit naslov. Ljudi vole da budu pametni. Recimo, inženjeri imaju taj veliki konflikt u sebi. Naučnici, prosvetni radnici, profesori na faksu. Oni vole da nahrane svoj ego. Ali često ego ne donosi hleb na sto. Ono čemu ste pričali. Da. Donosi ego. I super je. To su srećne uši moje koje volim, želim da čujem. Ali, mislim, neko može da shvati, sad si ti, Dragane, u podcastu pa hraniš svoj ego. Pa, okej, nije loše nekad nahraniti ego. Ljudski je. Ego na grčkom znači ja. Znači, moram nekad da nahranim sebe. Ali ne da mi to pređe u jedan egoistično gord način življenja i razmišljanja o životu. Hvalite usta samo mene. Znači, treba je nahraniti porodicu, ne samo. Okej, čuti nekad neku lepu reč o tebi i tako dalje, ali ne da te zavede taj demon, jer ego je jedan veliki demon koji je uvek gladan. Ja to sam htio da spitam ego, vaš stav o ego, mislite, dobar je u meri? Dobar je u meri, priča Narcis to pokazuje. Narcis je bio jedan mladić, u stvari mladić koji se naglo nad obalu reke i video je, znači, odnosno jezera, i video je svoj odraz u ogledalu, odnosno u mirnoj vodi. I rekao je, Bože, što je ovo lepo, sam ovo ja. Pa nije mogao da se nagleda koliko mu je to bilo sve lepo. I prešao je magičnu tačku, odnosno ključnu tačku, gde je izgubio ravnotežu i upao u vodu i nije znao da pliva i udavio se. I u znak na Narcisa izniknuo iz zemlje cvet koji se zove Narcis. Tako je nastao Narcis. To je priča o jednom egu koji nas je povukao previše u životu. Mm-hmm. Okej, da ti neko kaže lepu stvar, da kažeš sebi super si bio danas, čestitam ti, radi si dobar posao, bio si dobar roditelj, ne znam, bio si dobar prema deci, prema supruzi. Dobiti pohvalu društvenu, to je okej. Ali ostati uravnotežen, visoko u oblacima, sa nogama na zemlji. Mm-hmm. To je okej. Ali otići daleko gore, bez, kao hrast koji ima jak koren ispod zemlje, dubok koren koji ga ne možeš pomeriti tek tako. E, to je čovek, po meni, koji može da nahrani ego, ali u biti znam šta treba da hranim. A ego posla, kako je prisutan? O, mislim, pa to je... Kako se izboriti s tim? To je zlo svih zla, mislim, to je zlo svih zla. Vi ste malo pre rekli da menadžeri
imaju neke taktike da vas, kako da kažem, spuste na zemlju i da, da sebe veličaju, vas da spuste, pa eto, da malo pričali o tome. Pa, evo, juče sam imao, juče, prekjuče, nekjuče, kad sam imao sam neki Zoom sa nekih 15-20 ljudi, ljudi koji su, ne znam, sa direktorom, vlasnikom firme, i pošto znam kako ljudi manje više razmišljaju, počeo sam Zoom tako što sam rekao, moj najveći neprijatelj u radu sa ljudima jeste iskustvo. Dakle, najveći neprijatelji, oni ljudi koji otežavaju čitav rad i učenje, jeste oni koji misle imaju 15 godina iskustva. Jer iskustvo je najgori saputnik u našem razvoju. Jer neko može imati 15 godina iskustva, zapravo ima samo jednu godinu iskustva koju ponavlja svih 15 godina. To ti je ego. Mm-hmm. I sad kako ti da tom čoveku pomogneš da razume da iskustvo koje nosi je linearno, a cilj koji hoćeš, vidi, ovo je iskustvo linearno. Evo, prva godina, 15. godina. On ima linearno iskustvo. I on ponavlja stvari koje je radio od prve, druge, treće godine. I on non stop ponavlja iste stvari. Nema update-a, nema ničeg. I on u tom iskustvu uči. Ali ne moraš učiti na istom nivou na kome je nastalo iskustvo. Moraš učiti na novom nivou, opa, na novom nivou znanja koje će da sa visine pogleda to iskustvo. Moraš da imaš drugačiji pogled na stvari. Pogrešno razmišljanje je zapravo problem, a ne problem koji postoji. Dakle, ovo je jako bitno da kažem za gledalce. Način na koji gledam problem je problem. Znači, način na koji gledam problem je problem. A ne problem sam po sebi nominalno. Znači, ova šolja nije problem. Nego način na koji posmatram šolju je problem. To je subjektivizam življenja. I onda sam im rekao na početku Zuma, to da 15 godina, jedna godina iskustva s njima mi je najteže. I tu sam ih resetovao sve. Dao sam im odmah do znanja da ne igraju igru sa mnom. Da, opet se vraćamo. Da, opet se vraćamo na igru, da. Da. Mislim, kao što je meni moj lekar rekao, Dragane, moraš mnogo toga novog da mi kaže da bi mu borio sa stolice. Ja sam tu nekako možda previše siguran u sebe i kažem direktoru vlasti kompanije, morate mnogo toga novog da mi kažete što ja ne znam, da me oborite sa stolici, da me ubedite suprotno. Pa probajte. Ja sam otvoren za to. A mislite da je dobro teško za mlade da se otvaraju, eto, da traže pomoć, eto, psihoterapiju, vi ste pričali malo o tome, ali mislite da je to zdravo pročistiti sve? Pa, kada duša pati, telo pokazuje. E sad, opet materializam, kapitalizam. Šta je bitno? Bitno je ovo, bitno je ovo, bitne su farmerke, bitan je sad, bitne su cipele, ali unutra nije bitno, to se ne vidi. Međutim, duša je jedan kompleksan, prekompleksan mehanizam. I kao što peremo zube ili tuširamo se, moramo da ima mehanizam pranja duše. Znaš, to je jedan drugi uvid u to duševno i duhovno stanje. Duševno stanje je kako se osjećamo. Duhovno stanje je moja kreativnost, moja ambicioznost, moj poziv iz budućnosti. Dakle, duševno je kako se osjećam, a duhovno je moja vera. Moje prebacivanje sadašnjosti jer gledam u budućnost. Samo da napravimo tu distinkciju veliku, da ne mešamo te stvari. Ali imati prijatelja dobro s kojim možda razgovaraš, koji samo može da te sluša, ništa drugo, je već terapija. A kamo li da imaš neku osobu s kojom možeš da izbaciš to olovo, te tegove olovne, da kažeš teško mi je. To nemaš kome da kažeš. Nemaš ženi da kažeš, te žena ne sluša. Nemaš šefu da kažeš, jer ga nije briga za tebe. Briga ga je samo Excel i broj u tome. I kome ću da kažeš onda? Labradoru, retrieveru ili svoje mačke. Ali ne mogu da ti uzvrate govorno emociju. Dakle, gde ćeš u kapitalizmu da kažeš teško mi je? I zato firme gaje kulturu supermena. Svi smo taf. Ja mogu. Ponedeljak je, biće najbolja nedelja u godini.
A čim izađeš sa sastanka prodaje i odeš sa drugarom na kafu, vidiš sve suprotno od onoga što je bilo na sastanku prodaje. Oklembešenog, uplašenog, u drami, u problemu. Ja sam se u Porscheu budio u sred noći. U sred noći sam se budio i sedeo sam nad ivicom kreveta i razmišljao kako da ostvarim plan prodaje. Veruj mi. Jer je šef svaki dan dolazio od stola do stola, nagne se, ovo kaže, jeli, šta ima danas? Hoće biti do kraja mjeseca plan. A kome da kažem, teško mi je. Kome da kažem, kupac me laže. Kome da kažem, traži mi popust dodatni, iako sam mu dao već jedan. Kome da kažem da sam ga zvao na telefon, on izbjegava. Kome da kažem, poslao sam mu ponudu, ucenio me konkurentskom ponudom. Kome da kažem, ne umem drugačije. Ne znam, čoveče, ne umem, radim najbolje što umem. Ne umem. Jer nikog nije briga za to. I kad sam se požalio šefu, on je rekao, samo budi uporan. Pa rekao, jesi zato moj šef? Jesi zato moj autoritet? Na grčkom autoritet znači postati bolji pored nekog. Znaš zašto firme ljudi napuštaju firme? Jer nismo postali bolji. Ne postajemo bolji, postajemo gori. E zato napuštamo firme. Dakle, da rezimiram, kome da kažem, teško mi je. Treba mi pomoć. Jer u današnjem svetu ogoliti se i biti ranjiv je čin pokazivanja slabosti. Za mene, za moj sistem vrednosti, ono što učim ljude i za još neke druge ljude, ranjivost je čin hrabrosti. Ali ste to opet uspeli, a to... Kako ste se izborili? Šta je bila ta... Pa ne, pazi, ne otvoram se ja svakom. Naravno se ne otvoram svakom. Ali nekako posao mi je takav da moram da se otvorim drugima. Znači, ja kad dođem pred neke ljude koji su u strahu, koji su korporativci, kome su oprani mozgovi od tih korporativnih letaka, skripti, timski rad, društvena odgovornost, naš klijent je na prvom mestu, mi ovo, mi ono, to je sve... To je opsena iluzija i oni znaju da to nije istina. Ali moram da se ja ogolim prvi. Da kažem, drugari, kad sam radio za Raiffeisen banku, ne da su me ljudi isterivali napolje. Kad pomenem banku, isterivali me napolje. Dolazim se kući, plakao sam. Kažem, ženi, teško mi, ne znam kako zaradim pare. Ali uprkos tome sam kretao napred, jer je to ljudski. Znaš, moram pred njima da se ogolim, da im pokažem da sam jedan od njih. Jer ako sam ja Superman, imam ono S ovde. Imam plašt crveni, to znači da umem da letim. A oni nemaju da lete. Kako da im ja budem šef kad ja znam da letim, oni nemaju da lete. A to je sindrom šefa danas. Znaš, budite uporni, vi možete, firma stoji za vas, logo firme pogledajte, ljudi kad vide logo firme pašće svi sa stolice. Nažalost, nije tako. Ni malo nije tako. Što je za vas dobar šef? Postati bolji pored njega. Znaš, sad sam ti rekao knjigu od 1000 stranica. Da mi pomaže da postajem bolji pored njega, da mi pomaže da ostvarujem svoje lične ciljeve u firmi, to da mi on pomaže, i da mi pomaže da u mom punom potencijalu da se razvijem. Da ima moj lični karton u firmi. Kao kad ideš kod lekara opšte prakse, pa kad je ona tamo u domu zdravlja izvuče karton. Pa kaže, Dragane, ajde da vidimo, imamo mali pregled. Prošle kvartala si bolovo od toga, toga i toga. Kako se sad osjećaš? To ti je šef prodaje. Mislim, ja to učim druge direktore da imaju. Jer ljudi vole da budu, sećaš, blic. Znaš, mora ti blica da ti kažem ti postojiš. Dakle, dobar šef prodaje mora da ti pokaže da postojiš u firmi. A to ti ono, ti mu blicaš, on ti kaže hvala, a ti se osjećaš ispunjeno. Šefovi ne blicaju po firmi. Ma jok, mi blicamo njima. On kaže, nemam vremena. Mene, sećam se u Porscheu, direktor zakaže sastanak, nema ga 2 sata na sastanku, mi čekamo, sećam se, imao sam malu ćerku. Idem kući, ne, nema ga, 2 sata ga čekamo. Znaš, to nije blicanje. Mislim, sve najbolje kompanije koje sam pomenuo malo prije, jer ja sam tamo ponikao, mislim, ali nijedna firma nije savršena. Nijedna firma nije savršena. To vama da se razumemo. Što je veća firma, nesavršenija je firma.
Baš je to da se nadovežem na to vaše, kako ti ljudi opstaju, ili padnu u nekom trenutku s takvim, ne ponašanjem, ali generalno da ne poštuju drugi ljude, da žive u svojoj glavi, da hrane svoj ego, ali padnu u nekom, ali dožive veliki pad. Pa ja se sećam jednog, ja krenuo svoj privatan biznis i došao sam tada kod direktora Toyote. Imao je kancelariju jedno 50 kvadrata, ja dolazim kod njega, on za stolom sedi ovako. Evo, ovako sedi. Kaže, šta je, radiš te treninge tvoje, a? Kao, šta ćeš ti da naučiš mene, ajde. I okej, ništa, nismo napravili posao. Posle 3 meseca, ja vidim, ja bi u štampari i neko mi stavi ruku na rame. Ja vidim tog čoveka. Desi Vojoviću, šta radiš? Rekao, ja me tu štampam neke materijale za ove moje klijente. Je li, znaš neko kome treba u autoindustriji kao neki dobar šef ili nešto? Jer na koga misliš? On kaže, pa na sebe. Pa rekao, šta se desilo? I onda, ima jedna jako dobra izreka. Kaže, sedi slon, odnosno sedi miš na slonu. Idu kroz džunglu. I kaže miš, a uvala tutnjimo. E sad, svi smo mi mali miš na velikom slonu. A taj veliki slon je firma za koju radimo. Naš veliko ime, globalna firma. Veliki brend. Ali kad mali miš, kad ga slon baci sa leđa i padne u džunglu dole na tlo, na zemlju, nije više alatutnjimo, nego je mali mišić u odnosu na svet mali, ne vidi se, a svet oko njega je veliki, jako zao i opasan. To se desilo s ovim čovekom. Od jedne nadobudne figure, kad sam ušao kod njega u kancelariju kao direktora jedne velike firme, do toga kad sam ga vidio na ulici, čovek prestrašen, u strahu, treba mu pozicija, treba mu novo radno mesto, treba mu posao. Na kraju sam shvatio, na kraju sam saznao da je vratio se ponovo od firmu, dakle i prvi put došao, to je neka IT kompanija mala iz Zagreba, iz Hrvatske. Mm-hmm. Dakle, hoću da kažem, treba biti mudar i pametan, jer niko ne zna šta donosi novo jutro. Moramo biti dostojanstveni u porazu i ne smemo da se povedemo kad nam je dobro u životu. Moramo da poštujemo ljude. Ima jedna jako lepa izreka od Kazuo Inamorija, osnivača Kvicera Company, japanske velike kompanije. Kaže, poštuj nebo i voli ljude. I tekako duboka izreka, poštuj nebo i voli ljude. Moramo da poštujemo ljude oko sebe. Eto, vi kad ste ušli u svet prodaje, kako ste se uopšte odlučili za taj karijerni put na početku? Pa nije se odlučio ni za što. Ni za što se ja nisam odlučio. To je sve već bilo odlučeno. Sve to bilo odlučeno napred. Ne. Kaže, u molitvi Oče naš i neka bude volja tvoja. Sve je odlučeno već. Samo što sam ja hteo nekoliko puta zatvorim svoju firmu. Smučili su mi se bili HR menadžeri, direktori, vlasnici, prodavci, jer svi lažu. Ja nisam imao para. U početku nisam prosto pravio pare kad sam krenuo u biznis. Hteo sam par puta da odem u APR i da zatvorim ovaj firmu, ali na tom putu popločan žutim ciglama, morao sam da pratim svoj put. Nisam mogao da skrenem sa njega. Jednostavno nije mi se dalo. Tako da je, postoje dve vrste poslova na svetu. One koje radimo da bi radili, zarađivali, što je okej, što je legitimno, i one koji su ti dati. Ja verujem i osjećam da je meni dat posao. Ovo sam ja, autentično ja. I ništa drugo. Ne bih mogao da zidam hotele, da imam restoran, da žvaćem onu plastičnu kašikicu i da pitam konobar jeli šta je bilo danas od pazara. Ne vidim smisla u tome. Znači, pomoći nekom da postane bolja verzija sebe za mene je prelep osjećaj. Znači, ste svaki dan ispunjeni, je li tako? Pa, ispunjenost traži opet akciju, reakciju, ispunjenost traži povređivanje. Ispunjenost traži, opozit toga je nerviranje, opozit toga je izneverenost, opozit toga je laganje. To su sve ljudske osobine koje s druge strane možeš da očekuješ. Ali uprkos tome, ispunjenost pomoći nekom da bude bolji je za mene prelepa. Da li vam je, na primjer, potreban fakultet da biste ušli u svet prodaje?
Potreban je nezvaničan. Ne, zvaničan je gubljenje vremena. Uh-huh. Mislim, o zvaničnom obrazovanju ne mislim baš nešto najbolje su. Ali to je druga tema za neki drugi podcast. Za neki drugi podcast. Da. Ali jedno drugo znanje nam treba da bismo bili jako uspešni u poslu prodaje. Treba nam znanje u ljudskom ponašanju, treba nam znanje u retorici, treba nam znanje u biologiji mozga, o algoritmima ponašanja, o strategijama. To nam treba. Mislite da prodavci u Srbiji posjeduju te veštine ili... Ne. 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 Najveća imovina u firmi nije opipljiva. Mm-hmm. Znači, imovina firme se ne meri toliko u zgradi. Imovina firme se najviše meri u neopipljivoj imovini. To je intelektualna aktiva. Odnosno pasiva. A to je znanje. Dakle, najveća imovina Coca-Cola nije u postrojenjima, nego u žigu i u brendu. I u intelektualnoj svojini. To je formula Coca-Cola. Da i poruci, je li tako? Da. Pa to je da, sve spada sve. U... Dakle, taj intelektualno neopipljivi deo je toliko moćan. Dakle, najveća imovina Google-a jeste moć transformacije tržišta. To prevazilazi servere. To prevazilazi utikače i prekidače tamo, mislim. Imovina firme kod mnogo pametnih vlasnika firmi nije u Porsche Cayenne-u, nije na vikendica na Tari, nego imovina koja mi pomaže da kreiram bogatstvo. Jer gledaj fenomen, evo vidiš ovo, vidiš olju, knjiga, mikrofon, ovo je posljedica razmišljanja, ovo je posljedica kreativnosti u glavi. Neko je prvo morao da zamisli nešto, a to je duhovnost. Neko je prvo zamislio, pa je tek onda kroz iskustvo i kroz znanje pokušao da napravi nešto ovo, pa je došao do ovoga. To je znanje. Ali pre znanje ide duhovnost, a to je šta moje oko vidi. Jer često vidim sindrom u Srbiji, vlasnici, ne znam, vide veliki potencijal, ali prodajni timovi vide izgovore. Zašto imaju izgovore? Ne znaju kako i plaše se. Moraš da naučiš ljudi. Moramo da ih naučimo kako se radi posao. Posao se radi ispravno ili neispravno. Mm-hmm. Htio sam da spitam, ali za nas imate, sad ste rekli da u Srbiji to prodavci ne znaju te veštine. Ne znam, što se tiče samih zarada, da li u Americi, Srbiji, u Evropi, gdje je za prodavce najveće zarade? To ako neko hoće da uđe u taj svijet prode. A mislim, i u Americi... Ja sam blagosloven što moje poslovanje je ono worldwide, znači ja dosta putujem po svetu i nekako obrasci su svugde isti, mm-hmm. Znači sve je isto, samo što pričam drugačijim jezicima. Onaj ko hoće se bavi prodajem u Srbiji i da živi, ne da preživljava, ko što većina njih preživljava, nego da živi mnogo dobro, mora da zna kako se to radi. Na foru je nemoguće. Vi ste malo pre spomenuli retoriku, da. Ali imate neke vežbe za lep govor, lepo držanje, ne znam je li ste, je to došlo prirodno? Pa retorika nije samo lep govor i držanje. Retorika je strategija korišćenja reči u funkciji napraviti i kreirati vrednost i ono što hoćeš. To je manipulacija. Samo što većina gledalaca se shvatiti manipulaciju kao negativnu reč. Ali u Websterovom rečniku to manipulaj znači upravljati. Znači, retorika je mogućnost i sposobnost upravljanja procesom između mene i sagovornika, da taj proces indirektno utiče na sagovornika. Jako, mislim, retorika je vjerojatno najvažnija disciplina u životu čovjeka. Neću da se bavim pitanjem zašto je naučimo, zato što smatramo da znamo retoriku. Čim znamo azbuku da se potpišemo, mislim da znamo retoriku, što opet je jedna velika zabluda. Ali para ima u Srbiji ko hoće se baviti ozbiljno prodajom. Mm-hmm. Ali s druge strane, neko pregovara, dobar igrač ne ide na posao na konkurs za prodaju. Taj će živjeti prosječno od prodaje. Dobar igrač koji zna šta hoće i koliko para hoće da pravi, ide na razgovor tako što firmi s kojim pregovara i razgovara treba da pokaže, da shvate da je on njoj resurs. A resurs, ako presečeš na engleskom, resource. Resource je obnovljivi izvor.
Dakle, predavci su potrošna roba. To je najgore zanimanje koje postoji na svetu. To se vraćate na onu Excel tabelu, ili tako? Da, pa da, mislim, biti u prodaji, to je najgore zanimanje ako ne znaš šta ćeš ići u prodaju. Mislim, to sam pričao po mnogim podcastima. Zato što znamo, smatramo da za prodaju ne treba nikakvo znanje, ne budeš, ono, barem da nisi mutav, da znaš se potpišeš, idi u prodaju. Međutim, ta prodaja pravi pare. Mislim, što je opet paradoks neviđen i u prodaju treba da je najbolji ljudi na tržištu koji postoje, najkompetentniji, najstručniji, najbolji ljudi psihološki. Ali sve je to okreno na opačke. Ali onaj ko ide da radi prodaju, da zarađuje, onaj ko hoće prodaje recimo Rolex, koji hoće prodaje skupocene jahte, skupocen nakit, može. Ali moraš da znaš stvari, kako se rade. Moraš da znaš. A biste preporučili studentu nekako da uđe u taj svet lepog govora? Pa to je... Pa to je kako, kako bismo mogli, eto, kako neko da počne, kao, opet se vraćam na te... Ima jedna indijska izreka. Kako ćeš u životu najbrže ostvariti svoje ciljeve? Ne lepim ponašanjem, nego pravilnim ponašanjem. U životu smo okruženi ljudima najviše. I najlakši način da ostvarujemo svoje životne poslovne ciljeve preko drugih ljudi. Samo uključi logiku. Ali kako da ja preko njih ostvarujem svoje ciljeve? Pravilnim ponašanjem. Jer ako se nepravilno ponašam, ovaj me neće preporučiti kod ovoga. Dakle, pravilnim ponašanjem, pa sad šta god sve tu ide, je zapravo veština življenja među ljudima. Najvažnija veština, po meni, čoveka, je veština življenja s drugim ljudima. Mm-hmm. To je ispravno i pravilno tretiranje ljudi. Mi ne umemo da tretiramo ljude ispravno oko nas. Ispravno i pravilno. Šta jer znači smo sebični. Da. Šta znači tretirati ljude pravilno? Da te ne vide kao pretnju. Mm-hmm. Jer onaj ko te vidi kao pretnju, ne želi te u svom društvu. Mm-hmm. Onaj ko te ne vidi kao pretnju, želi te u tvom društvu. Jer pored tebe se osjeća bezbedno i sigurno. Ali teško je razumeti ovo, barem za, evo, za ovaj podcast, koliko pokušam malo samo da vas nekako inficiram s tim. Ti si na ekonomiji, jel? Da, da. Na ekonomiji studira, odnosno učiš Lord Mind Keynesa, jel tako? Da. Krive one njegove ILS, pokušam se setim, ja sam to učio. ISLM, da. E, to Asia, jeste, da. Onda učimo makro, mikroekonomske elemente, fiskalnu, ekonomsku politiku, da. M1 masu novca, M2 masu novca, naučana masa, sve to okej. Okay. Mislim, ali šta će ti to ako želiš da se baviš čime? To ti ne treba. Dakle, nije potrebno znati sve u životu. Treba znati dovoljno prave stvari. Mhm. To je velika razlika. Jer to dovoljno prave stvari su stvari koje su ti poluge kojima pokrećeš svet. Opet se vraćamo na ono akcija, reakcija, ali tako? Tako je. Vi ste nešto malo više rekli o Sandler akademiji, kako je to... Malo o Sandleru? Sandleru, da. Sandler je nastao iz potrebe, jer je David Sandler bio frustriran, pošto je bio sam prodavac, bio je frustriran time kako su ga potencijalni klijenti ove tretirali u razgovoru. Kao posljednje dno. Kao i sve prodavce na svetu. Čak i u Srbiji, ako su Jugoslavije bilo gde. I Sandler je nastao iz potrebe da ljudima u prodaje vrati dostojanstvo razgovora. Dakle, ne moraš da me voliš, ali treba da me poštuješ. Jer su ljudi stvoreni dinamički kao sva živa bića jednaki. I onaj ko ima novac, misli i ima mantru u glavi da može da kontroliše druge. I zato je nastala metodologija Sandler, da nam vrati dostojanstvo i kao što kaže program koji vodim ovde, program inače koji vodim, zove se President's Club. President's Club učimo da jaki poštuju jaki. Jer nas roditelji nikad nisu učili da biramo. Učeni smo da biramo. Odnosno, učeni smo da budemo birani, a ne da biramo. Dakle, President's Club je program u kome učimo da ako si ti predsednik firme, recimo neke, ja ne moram da imam vizit kartu na kojoj piše kod mene Presidents of the Company.
nego u mom stavu i razmišljanju ja sam predsjednik kompanije. Jer jaki poštuju jake i predsjednik razgovara samo s predsjednikom. Jer ako to nemam u sebi, to je osjećaj vrednosti vlastitom ja, teško mogu da prodajem Rolex, jahte, skupoce nakit ili šta god drugo. Dakle, u biti, Senner je vratio dostojanstvo ljudima, ali je potpuno reprogramirao shvatanje prodaje. To je jedna nauka, naučna disciplina, a ne seminar koji traje 1-2 dana i gde naučimo samo shvatimo da je catering bio najbolji, da je bizir krosani dobri, da je bio ručak super, a po pitanju promene mislim, ne možeš čovjeka promeniti na seminaru. Tako da to je Senner. Senner je jedna životna promjena, ja bih rekao. Životna promjena. Ali baš životna promjena, da. Bi preporučili studentima eto, da se bave nekim van nastavnim aktivnostima, da idu na seminare. Naša organizacija organizuje, vi ste i gostovali, eto sad na podcastu i kod nas. Ali biste preporučili studentima da iskoriste to? Svakako. Svakako. Nije svako znanje vredno da se zove znanje. Dakle, definicija znanja je jedan praktičan set uputstva za upotrebu kako preživjeti dan. To je definicija znanja. Informacije nisu znanje. Dakle, znanje koje mi pomaže da preživim dan i da postajem bolja verzija sebe i da pritom ne ugrožavam druge, što je jako bitno, je preporuka moja za svakog studenta. Moramo da istražujemo u životu. Ja dok nisam došao do Sendera, mnogo sam istraživao. I onda se on na kraju desio, ja mislim, sudbonosno se desio. Prosto tako moralo da bude. Ali da, čitati, učiti i naravno biti s osobama koje su bolje od tebe, od kojih možeš da se napajaš i da postaješ bolja osoba od njih, je ono što većina ljudi ne radi. Obično su okruženi ljudima koji su gori od njih. Što mislite da je tako? Misliš, pitanje... Zašto mislite da su ljudi u istom okruženju ostaju, prosto da su okruženi ljudima koji su gori od sebe, neće da izađu iz tog svog kruga ljudi? Pa... Pazi, mnogo je razloga zašto se ljudi tako ponašaju, ali jedan i prvi primarni jeste lenjost. Lenjost izaziva strah. I onda narod kaže bolje poznato zlo nego nepoznato dobro. I onda su tu gde jesu. I onda kako se to kompenzuje? Ako ovoliko želim i smatram da mi pripada, ovoliki ti je strah isto. Ovoliko smatram da mi pripada, ovoliku platu očekujem povećanje, a ovolika ti kompenzacija isto. Treći je to zakon akcije i reakcije. Što je nešto veće, veći su izgovori. Zašto? Pa moram da kompenzujem nemoć i neuspeh. Zato. Jasno. Ne znam, Dragane, da biste još nešto za kraj poručili studentima, neku poruku ili biste nam ostavili? Pa, oni, tvoje kolege, studenti nisu živjeli u vremenu kada sam ja živeo, to je ex Jugoslavija, ali tamo neki čuveni veliki revolucionari, komunisti, Lenin, pokretač oktobarske revolucije čuvene, govorio je učiti, učiti, samo učiti. Tako da će završiti s tim učiti, učiti, samo učiti. I ja verujem učenje, ali verujem u primjenu tog učenja. I jednu stvar zapamtite, drage moje kolege, studenti, sve što vam se vrzma po glavi i o čemu duboko razmišljate, već ste to odradili. Dakle, duh neće otići u budućnost ako nije kadar to da ostvari. Dakle, sve što duboko pomišljate i razmišljate i iskra izađe iz zemlje, to je već urađeno. To je završeno. Seme je posejano. Sad vi razmislite o čemu vi to duboko razmišljate. Ostaje vam najlakši deo posla. Uradili ste najteži deo posla. Najlakši deo posla jeste uraditi to, što bi rekao Nike, just do it. Najteži deo posla u životu jeste izniknuti seme. Ono je trenutak kad sam ja poželeo, još kao mali, da radim neobične poslove i tako dalje, znao sam, to je to. I ono je trenutak kad sam na faksu poželeo da budem ovo čim se vanim danas, znao sam, to je to. Samo je bio pitanje trenutka da se namesti to, da otvorim firmu, da kupim licencu, da skupim pare, ali iznedriti to seme iz sebe, to je najteža stvar. Ovo ostalo sve lako. Pare ima koliko hoćeš danas. Resurs ima koliko hoćeš. Svega ima. Znaš čega nema? Ideja.
ideje pokreću svet. Eto, Dragane, hvala vam puno na ovom divnom gostovanju. Hvala tebi što si me pozvao. Hvala vam. Dragi gledaoci i slušaoci, hvala vam puno na pažnji i vidimo se u sljedećoj epizodi.